Da, ja što nisam ovog ti isjekla. Nabudio sam je, uradio je dupele. Ko si vapa to si, bro? Bile kurve, kojih sam se stide. Kimi, voli? Može, ajde. Možda te i ujete, dok trepneš čisti sve. Minut, srce. Ne, ne zapravo se znamo od 2015. 16. Pa ne, iskreno nismo gledali, što, a to je stvarno istina. Pa brate, znaš šta ćeš mi kad si, pa sad si top. Neka nek si snimio sve ovo. Da, da, i sad neki pošto... rang, pa sad mogu da gledam. Da, sad možeš da blazi sa mnom. Sam. Ja sam rekao Kimi, brate, nemam gitaru kod sebe, on je rekao ne moraš da dođeš. To ti je to, brate, imala sam ja klavijaturu, to ti se ako pobedi u takmičenju, možemo da blejimo, znaš, dalje, ako ne, jebi. Da, ja što nisam ovog ti isjekla. Da bi mogao biti. Da, nema mjesta za Kimija, mi radimo. Kada sam bila prvi put u treningu, bila sam stvarno u kokić, razumeš, a sad sam sama. Pa ne, bi se super. Čestitam, čestitam kako je svoj trening. Hvala. Svaki čas. Na pošte. I kad misliš da spavam, ti si skadeš van, Bože, samom sam sebi suvišan. Nije zbog nas, kažem tek da ti čujem glas. Dodir leđa od leđa, ruka velene na, da li znaš kako vređa, da li znaš kako plače. Igramo 2 na 2. Ja i Marina protiv tebe i Admine. Znaš šta? Za pjevanje. Ajde igramo asocijacije. Realno, to bi sam mogla da radim. Može, brate. Ne, znaš šta, znaš šta? Asocijacije i kad se pogodi riječ, tražimo u kojoj pjesmi ima ta riječ. Da. Sad treba da pravimo sve ono. Pa ne, sve ono. Samo suviše kosa. Ne. Ovo je, vjeruj mi, genijalno. Samo papiriće. Dobro, ako nećeš ti snimit ću ja takav. Daj mi, daj nam daš papiriće. E, ovako ćeš pesmu na to. Na ja, Tara, neću ti ukrast najboljeg druga. E, Tara, da, kad neko ljubimo drugi snima ovaj video. Dobro večer, dragi ljudi, dobrodošli u novi video. Sa vama danas tu finale IDJ showa. Ljudi moji, Tara i Zera na aparatima, danas Svetozar i ja imamo nove gošće u ovom videu. Dobrodošli ljudi, pre svega. Volite gošće, Kimi. Nastavljamo. Vi ćete na kraju odlučiti ko je bio bolji. Mi smo u timovima. Amna i ja proti Svetozara i Marine. Ja mislim da bi vi trebalo da počnete. Znači, biramo pesme. Znači, ja i Marina smislimo reč. Da. Kažemo Amni, Amna mora njemu da objasni. Da. I on kad pogodi reč, on mora da smisli pesmu. Ali ja mislim da je to ja komplikovano. Nije komplikovano. Ajde, probaj. Ajde. Šapni joj, ajde. Ti meni šapneš, pa ja šapnem Amni, pa onda tako ona tako šapne Kimi. Mi se dogovorimo zajedno, kao koji ćemo reći. Dobro. Ja mislim da sam ne moja pravila. Kimi, sećaš o zvuk samca. Ajde, neću da slušam, ajde. Jel? Šta? Ajde, Amna, sačekaj. Izvini, iznervirao sam se. Znači, moraš da mu objasniš pantomiju, ili... Objasnit ću mu pantomiju. Slika. Slika. Brate, bravo. I sad ja moram da pogodim pesmu. Baš teško reći. Slika. Sliku tvoju ljubi. Bravo. Ljubi, ljubi svakog dana. Ja mu za vas. Pjesmom zove. Žena tvoga milovanja. Sliku tvoju ljubi. Ljubi, ljubi svakog dana. Ja sam jako promukla danas. Ja sad moram. Ne, nas dvoje moramo riječ naći. Ajde. Ajde, čekaj. Ajde, šta neće me prepoznati. Napiši, nemoj mi govor, čuće. Ajde ovako ću. Ajde, napiši, pa ću ja reći možda ne može. Pa može. Tu svaki pes. Može. Ko će od vas dvoje da objašnjava? Ona objašnjava. Ajde. Ajde. Ajde, napiši mi. Aha. Malo.
Mala. A kao ne zna, a ima svoju pesmu. Pa da, ali... Moja mala, uvek dobro se zna, tvoja grad je to zna. Moja mala, opet gledam fotografijana, ulica moja koja je moje ime razila. Meni pomibira propuštenih sto poziva, jer više nije moja mala. Pa čula sam to na TikToku. Eto, ima. E sad ja. Ajde, samo mi napiši. Ajde. Okej. Napiši mi samo. A sad idemo viši nivo, može? Teže. Ajde, teže kao. Može? Može. Ajde. Ajde, kao. Može. Sad, kimi, kimi daš, kimi. Ja vidim, ja? Jesi mu, aha. Ajde. A jes malo teže. Ajde. Vozim. Rolam. Šta još da i kažemo? Kruziram. I prvo slovo da objasnim. Jedan. Šta? Jedan. E, dala je teško, pa samo zašao si njoj u glavi, samo... Ne, samo sekundu. To. Pa, brate, radi ovo, Fred, šta drugo? Pa, ajde. Ajde, ali nemoj da pa ti... Čini od kola. Kola? Kolovoz. Kolodvor. Beme. Benmara. Benga. Je li bliže kolima ili BMW-o? Vidi, dobro, vidi ovo. Ok, vidi, znak. Nije BMW. Nije BMW. Je li to to? Pa kad nije BMW, koji nije? Mercedes. Vidi koliko slova ima. A gledaj što mu priča u glavu, pokaži, pokaži. Na. AMG jebeni. Ja vratio da lajk. Čekaj, kad imaćem pjesmu. Ja vozim AMG, tu nju cezu, na vozi novi cezu, na novi cezu, na novi cezu, na novi cezu. Očekujem da će neko od vas da pjeva lead i ali, pa, treba ja Kimi da pjeva lead. Ja ne znam šta je lead, okej? Okay? Lead je glavni. Što sad smišljala reč? Samo mi nazove smo da, daj da nešto da ti kažem. Ne, samo nešto teži. Čekaj. Ali sad je u bazonu. O da, kako će to da objasni? Da? Pa ne znam, ko ja što sam se mučio. Ko objašnja nas sada dva goje? Ja neću znati tu reč. Sigurno. Znači, ja znaš tu riječ, jer je u tvom malenom vokabularu. Aha. Ali, nije kontinent, ali... Nemo ti, pa ti treba da imaš našo. Onda i sve reč. Ti sam joj ništa rekla, nikad neću. Ajde. Sve ispričala. Ajde. Mi, srce, ljubav, ljudi, Kimi, on i... ja ne bi ovako pogledao. Ja koji znam reče, nije mi jasno. Ja znam reče, nije jasno. Gledaj. Povezivanje. Relacija. Srce. Ne vidim šta praviš. Jel srce praviš? Ko si vapato si, brat. Kimi voli Mihu. Hipotetički. Kimi voli mene. Ali Kimi voli javno. Ne, nego kao... Da. Znači, Kimi... Znam se da što hoće. Je ženska roš. Ja, Kimija, ne razumem. Da, ali to je, ali bukvalo, znam što kako je objašnjeno. Ja, Kimija, da, ja previše pričam sa Kimijom. Ja Kimiju pričam. Stani. Što pišeš? Da, sam ja, MG, samo mi objasni reč. Brate, ja mogu da uradim ovo. Ocvjet... Možeš. Lololo. Lolo. Lolo je. Kakve veze ima što Kimi voli? Pa šta je ovo? Meni to nije bilo jasno. Šta ćeš opet s njom? Šta ćeš opet s njom? Najbolje izvedba do sad. Pa zato što smo sve četvoro kada nismo u dva tima. Nema veze. Znam, molim te.
ću da pomoći meni to. E, jeste, daj sad, brate, mili. Može, može. Ajde, ajde, može sve, daj. Ne može. Ne, ajde, što, ajde, ajde. Što to? Gucci. Ne, ne, ne. I snažan, jak, muškarac, mišići. Mišići se nide. Nije. Ti. Biceps. More. More. Jao. Aj sad može. Šta? More. Aj, a? Brate, evo, jel nekom jasno? Evo, gledate video, jel nekom jasno? Ne vide sliku. Ne vide sliku, bravo. Dobro, je, donos. Čekaj, čekaj, čekaj. More. More, sunce, zalazak, Sveti Stefan. Tvrđava. Dvorac. Ne, nego poslušaj me. Ajde. Rekao si već to. Dvorac. Ne, ovo se malo za mopi. Stena. Bravo! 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 15 minuta ja prođe, idi. Ja ovako kao zidaš dvorac, kontaš ti pa kažu... Pa šta zidaš? Stena zida! Šta me ozimaj? Zida, šta zidaš? Pa ne, A možeš i da spojiš. Poznajem vas sa sam. I onda kao nastaviš. Neko to kasno. Možda možda na tvom kontinentu. Na tvom kontinentu. Pa nema poseban kontinent. Nešto jak kao stijena. A počela se prvo kao jak kao stijena. Jak, višići biceps. No, to neka riba peva sigurno nešto stijena. Brate Edita. Što se kako treba? Ja sam tvoj dom. A to vam, ja sam tvoj dom. Ja sam tvoj dom. Ja sam tvoj dom. Sad vi. Da, sad vi meni. Sad ja tebi objašnjam. Ja, ovo da. We're having too much fun, Vuko. Naure fun. Tako. Ne znam kako će objasniti. Pa ne vidim. Ko objašnjava od vas dvoje? Marina. Ako se ne sjeti pesme, onda ne. Ajde, ja objašnjam. A vidim sad zašto viri, siso. Šta viri? Ne vidim, ajde. Čekaj, a. Majica, bela, lepa, lepa, skupa, svira, sviralo, prula, truba, truba, trombon, tuba. Pa šta, ges? Dalje, bre! A dve reči? Dalje idi! Trubači i ges. Ne znam, nijem što ste je trubače stavili. Znaš što je zakomplikovao. Ustrava te. Ajde početka, ajde početka. Pravo. Marka, brand. Koji brand? Sada da vrtim brendove. Dior. Šta, G, na G. Uuu, šta ima na G? Faka, ne znam šta ima. Dolce Gabbana. Na G. Gabbana na G. Ma, zove se stvoriti. Dolce Gabbana na G. Nemoj tu da mu nećete skontati. Stavi ovo video, mazim. Ma nisam skontala šta hoćeš. Na G. Brand ima šta. Bravo, ale. Ne znam ja. Ajde. Ogučio sam je. Šta ti ove muke? Ogučio sam je. Rolex ova ruke. Nabudio sam je. Uradio je dupe. Da snimu storije. I kupio je kupet. Nabudio sam je. Čisti sve, račune uredne. Rolam tanke, punim tanker. Kad me vidi si miču komandante. Rolim oko mene kao leda stante. Kad se dobra, čekam da padne robne marke. Dok hodna prate, kada su na rati, nema kod ne date. A u gradu me po tome pamte. Kada čuju automata su na podu bake. Prrrr, tato! Rolim svoje ruke, napučio sam je. Uradio je dupe. Snima storije i kupio je kupet. Napučio sam je. Stop. Ali ovaj rap bio 3 minuta. E, sad vi birate riječ. Ja tebi objašnjam. Da, ti mene objašnjam. Da, okej, može da kao objašnjam. E, sad ja, ti si Stenu. Dobre, ovo bravo, to. Zašto ja nisam bila? Ne, može, ne može sad ja. Njoj, nisam sad. Ja tebi objašnjam. Može, sam može. Bože, u, da, dobra reč. Ajde. Da. Zbog pesma. Uh. Ajde. Jebote. Jedeš.
Maleno, ajde polako pokazuj, brate, jer ja ne stignem da vidimo od ovoga šta se pokazao. Prosto je jako, samo polako. Nema malo. A grickalice, grickalice! Nisu griske, kožnice! U žolji, ti paš. Uvreću. Pa sigurno ne, Brate, sipaš, šta znam. A šeće? Bravo! To. Ajde, prvo vidimo kako je kako. I prvi korasi na mjesec. Zavedi me, odvedi me odavde. Ajde, ajde. Šećer stavi mi na rane. Rane, rane. Poljubi me i budi me u bazen. Ajde, ajde. Vidi, vidi kako se pirane. Maze, slatko je moj. Da, kidam. Ćao, on meni. Jel? Daj, pokažem. Da. Nisam sam ja htjela reč. Kim je htio reč odmah da se... Ljudi, samo da kažem. Znaš, meni pala na pamet ta reč, ali dobro. Ali ja nisam Amna iz fazona, ajmo Kimi, molim te tu reč. Dobro, ajde lako, hoćemo lako. Ja kao, malo nekulturno sam ja feminist. Pola minuta. Šta ja se treba da kažem to u kameru, jel? Ne pogledi se reč, možda si sinonim. Vođenje ljubavi. Pare, kurva. Oooo! Bravo, bravo. Ne, u pesmama, ajde. Gdje ste? Trezan shvati iz prve blasteve su sam tebe bile kurve koji sam se stide. To što si to sve preokrenuo na kulturu. Bravo. Tako, tako ružna riječ, a tako dobra pjesma. Ne. Ne, moću rozgu zato što nju narišava. Što ćeš? Nešto što... Minut srca tvog. Ma, bravo. Može. Da ne vete nikuda. Ovo je klasična osoba, nisi gledan da ću ti iz bezobraza. Ne zna nije ovo što ovo će. Zahtjeva rozgu, jer ne zna šta pjeva. Znaš koliko? Šalim se. Neki. Ne, isi. Našoj produkciji, hvala vam puno, ako ste uživali, ostavite nam jedan like u opisu. No i jedan, nek bude bar 20.000, ono, znaš, nećemo se blamiramo. Biće u opisu njihove pesmice koje ćete moći da čujete, koje su izašle na IDJ Videos, zbog IDJ Kucite. Mila, Svetozar Igić. Vama hvala još jednom, ostavite subscribe, ovo su bili Marina, Amnica i Svetozar. To je to, bolje vas kim. Bye! Ćao, ljudi. Zostavim u svom trenutku ova kamera. Top. To bi bilo to, vidimo sljedeći video, do tada.